Da ste vi dobrodošli u Flame Thrower Simulator. Bukvalno game mod gdje imamo bacač plamena i spaljujemo sve živo. Vidimo ovdje ljude koji već pale sve živo, ovaj lik pali svoje petove. Ovo je naš prijatelj ovdje dole, Kokodaga zovemo. Vidite kakav je bangavi, beži, neće da bude u klipu. Ajde bre, stani bre, kokoško jedna, hoću da te stivim za klip. Ne, ne može nikakvog. Evo ga, stao je, vidite, to je naša kokoška, naš pomoćnik. I vi se sigurno pitate, koja je poenta ovoga? Pa, mi dođemo ovako ovdje i krenemo da palimo stvari, jap! To je cijela poenta ovog simulatora. I kad dovoljno zapalimo stvari, možemo da odemo i da prodamo i da dobijemo coinove. Dobro ste me čuli, da, možete da dobijete coinove zato što palite stvari i onda prodajete ostatke, vrate, od tih stvari što se zapalili i dobijate. Ja ne znam od šta pričam, ali kupit ću kako se zove novi Flame Thrower, pošto mislim da je vreme da imamo ovaj ovdje. Nice job! Kaže mi kako da, brate, sreća, dobar posao. U stvari, kako da se zove barbecue, što je roštilj. Okej, palimo sad sve, možemo mnogo više ovog, brate, pepela da skupimo. Znači, bukvalno smo skupili, čak i ovo da prodamo ovdje. Bukvalno smo skupili brda pepela. I najjača mi je ova muzika. Znači, ova muzika i ovo paljenje, znači, ja ne znam, brate. Neki psihopata je pravio ovaj simulator, ali neka psihopata i snima i igra ovaj simulator. Pa ono, našli smo se da je ovo da prodamo ponovo. Imamo 238 coinova, da vidimo da možemo dobijemo nekog peta. Pet košta 500 coinova, ne možemo još uvek, ali brzo zarađujemo pare pa ćemo moći da se upgradeamo, da kupimo peta, pošto ono, vidite, već imamo 300 coinova, mislim da ću kupiti novi Flame Thrower, pošto ono, da ne mora da se mučim s ovim. Koliko je ovo, 400, a koliko košta onaj Flame Thrower sljedeći? 450, okej, treba će nam još jedna paljba ovako i imamo da dobijemo dovoljno keša da kupimo novi bacač plamena. Okej, malo je zabolo izgleda, da, zabolo je i to žešće, bukvalno ništa nisam uspio da zapalim, ali ako ovako dođem na ovu livadicu i krenem ovako da palim, onda dobijam puno para. Okej, to je ekstra, daj da kupimo bacač plamena novi, evo ga, 450. Pa kabum, ovo je malo druge boje, je malo veće ili mi se to samo čini. Čak da imamo pets, okej, to ništa, ako idemo ovamo sell, okej, čekaj, šta to radi? Ništa, okej, bukvalno ništa nije uradilo. O, imamo i neki chest, čekaj, claim now, šta se dobili? Dobili smo 1000 Borg Shiny, what, šta? A, okej, sa dijamantima otključavamo petove, okej, nije sa parama, hvala puno, koliko da, to mi je koliko da rekao, brate, čekaj da imamo... šta ćemo da dobijemo od peta, znači, ako ja idem ovdje buy i dobijamo jaje, iz ovog jaja ima da se izlegne, šta ćemo dobiti? Black Leon! Evo, brate, ptica ili šta je bre ovo? Izgleda ko ptica i zove se ko lav, okej, ne veze. Koristit ćemo ga i kupit ćemo još jedan pet, pošto imamo dovoljno para, kupimo dva peta. I sljedeći pet je još jedan Black Lion, brate, šansa 15%. Je to dobro ili loše, ja nemam pojma. Imamo dva lava, šta lavovi rade? Ash boost, health boost, speed boost i diamond boost. Ekstra, hvala puno, brate, lavovima. Da vidimo šta ima još u ovom selu, da ne palimo jednu te istu stvar. Šta je ovo ovdje? Neko bure, ne mogu da zapalim to bure. Nope, izgleda da ne može da se zapali bure. Imamo Egipat koji možemo da otključamo. Naravno, ljudi, ako se vama sviđa ovaj game mod i ako želite još ovakvih klipova ili još da snimamo ovaj mod, obavezno bacite like na ovaj klip i sabujte se ako niste sabani. Vreme je da... Šta je ovo? Okej, bio mi bacač plamena zabuo na sekundu. Daj čisto mi da zapalimo čisto celu ovu livadu. Pošto imamo trenutno infinite fuela, zato što smo pokupili ono žuto, ono okruglo, šta god daje. I to nam daje beskonačno fuela. Znači, beskonačno benzina imamo trenutno da zapalimo šta hoćemo. Znači, ajde da zapalimo ovo ovdje drvo. Šta? Može se pali ovo drvo? Okej, to nisam znao, da ću imati dovoljno vatre. Nemam dovoljno vatre, čekaj, ovo brzo prodam i da trčim nazad da uništim ono drvo. Evo ga drvo, čekaj, da li mogu da ga uništim sada? Kabum, sine! Dilamo damage, da li možemo da ga uništimo sada? Ajde, fali nam još jedan, brate! Cim, još jedan fuel nam falio da uništimo, brate, ovo. Čekaj da imamo, da li mi možemo kupimo za 5000, možemo kupimo, brate, kako se zove ovaj... Što je, brate, predobar, što ćemo da kupimo sljedeći. Čekaj, aj u stvari, da ne moramo 100.000 puta da idemo u krugove. Daj da sakupimo ovdje para malo, da ovo prodamo. Imamo dovoljno sad za ono čudo, čekaj. Ajde za svaki slučaj još malo zapalimo ovdje trave, što da ne. Okej, da vidimo sad, možemo kupimo. 5.4000, kupili smo ga. Čekaj da vidimo sad, kako ovo radi, brate.
Opa, kaži mi koliko da, da mogu da uništim veće stvari. Mogu drvo da zapalim. Nemoj me zezaš koliko da, brate. Čekaj, prvo ovo da uništim. Znači, koliko treba ovde udarca. To, uništili smo ga, dobili smo 2700 ovih, brate, đavola. Što je ekstra. Mogu da uništim ovaj ovde panj. Da li mogu? A, ne. Fali mi, brate, gasa još. Čekaj, ovo drvo da provamo. Znači, ovo je drvo odmah na sponu. Ne može da se uništi ovo drvo. Koje drvo mogu da uništim? Možda ovo manje drvo. Gori katika! O, brate. Brate, drvo ima 1800 HP-a. Znaš kada ću ovo da uništim? Pa nikad, brate. E, mi imamo bre tenkove. Možemo da kupimo bolje tenkove. Da bi više benzina mogli da nosimo sa nama. To ćemo kupimo. Isto imamo neke rankove. Ok, imamo već ovaj neki običan. Joj, vidi beskonačno fjula. Biži žena! Ovo je moje, ovo je moje! To, imamo beskonačno fjula, jedno 25 sekundi, pa vreme je ovo drvo. What? Šta se desilo s drvetom, brate? Okej, srušili. Wow, šta radim drvetu? Okej, ovo nisam očekivao, ali ovih beskonačno, brate, trenutno benzina ima da mi pomogne i to brda, pošto trenutno uništam ovo celo drvo u komade, čisto. Pazite šta radim. Ne, stalo nam beskonačno benzina. Moramo sad koristimo naš benzin. Ali dobro, nije to toliko loše, pošto dobijamo, brate, brda pepela. Imamo 6000 para, da li možemo kupimo možda bolji flamethrower, a? 16000, ste vi normalni. I ovo košta 7.9000, okej, možda ću to da kupim. Šta je ovo? I ovo mogu da palim. Ovi pale kuću, brate. Ovo je pali drvo, okej. Veoma šaren cvet, svi pale nešto, brate. Ja ću nastavim da terorišem ovo drvo ovde, brate. Bukvalno želim da ga uništim u hiljade komada. Da kupimo i novu čantru benzina, sad je žuta. Imamo 45 benzina sad unutra. Ja mislim da je to dobra investicija. Pošto sad možemo, brate, da više palimo ovo drvo. Ne brže, nego više. O, izgori više, šta ga palim, neće da se uništi. Okej, drvo sad mora da umre. Znači, znate koliko sam ja njega pucao i on nije hteo da umre. I sad je umro i dobili smo 11000 od drveta, što je čisto nenormalno. Da imamo dalje šta možemo da palimo beskonačno benzina, to mi reci. E, ovo čudo ovde možemo da uništimo, brate. Šta? Nešto mi stao bacač plamena odjednom, brate. Okej, radi ovo, moramo da uništimo, brate, ovo ovde čudo kad sad imamo beskonačno benzina, znači, pazi damage koji dilamo, brate, pazi damage koji dilamo. Okej, nestaće nam sad beskonačno benzina i uspjeli smo na vreme da uništimo ovo i dobili smo nekih koliko, 7000, brate, kako se zove pepela, što je dobro, još jedna kokoška. Goriko, o, mogu da je palim! O, kaže, kaže, nemoj da mi ubiješ burazera, ja sam spržio burazera, napravio kafece od njega, izvini, brate, koliko da, brate, morao sam. Kuća, brate, kuća ima 4000, brate, HP-a, to neću nikako moći da uništim, brate. Puta dva smo dobili, okej. E, sve dobijamo sad po puta dva? Čekaj da imamo. Daj ovo da spalimo što pre. E, se ovo računa ko puta dva? Da, računa se ko puta dva. Dobijamo brda, brate, ali brda stvari sad dobijamo. Čekaj, ovo sve uništi. Ovo drvo, brate, ne, drvo ima previše HP-a, treba će nam 7000 godina da ga uništimo. Ali čekaj, ovo sve da brzo zapalimo dok imamo puta dva, jer dobijamo nenormalno puno stvari trenutno. Okej, 34000, vreme je za novi bacač plamena, znači flamethrower, a 16000, da, daću za novi bacač plamena. Sljedeće je 26000, čekaj, kupimo i novi čantru benzina, jer ona, čekaj, ovo mogu da kupim, ne, ovo je 600000, brate. Jer to će nam isto mnogo pomoći. Sad imamo 70 benzina i imamo novi bacač plamena. Čekaj da imamo kako to radi. Okej, to dila više damage-a nego onaj prošli. Brže uništavam ovo čudo. I mislim da ću iz dva puta morati da uništim ove ovde. Šta je ovo, brate? Vit, ne znam nija šta je. Ceno! Bravo, Luka! Balkanski jezik, znam ga. Ceo život ga govorim, ne brinite se. Ali ovo čudo mora da izgori. Znači, to će sad da izgori skroz. Dobili smo 20000 pepele. Mogu ovo... Wow! Okej, to nisam očekivao da će eksplodira. Brok, red objects, blow up. Okej, hvala puno, koliko da. Sad znamo da ovi crveni stvari će da eksplodiraju. Znači, evo ovdje imamo neki benzin, neku bure benzina. Čekaj da ga bum uništimo, čisto, brate. Šta se ovo dešava? Zašto imamo ove crvene kocke svuda? Daj da prodamo čisto ovo. I da kupimo novi bacač plamena, pošto imamo para sada. Ho, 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 26000 za novi bacač i sljedeći je 40. Čekaj, kupimo i novu ovu kantu. Ne, nemamo za novu kantu. Okej, nema veze. Kako god, ali možemo ovo da uradimo. Kabum. Wow, čekaj, eto bacam plavi plamen.
Da, ja bacam plavi plamen sada, pazite ljudi koliko ovo dobro izgleda. I čak ovo dila brda, ali baš brda damage-a više. Ponovo moram dva puta, brate, da idem za jednu stvar, me neko zeza. Imam za ono čantru benzina, čekaj, 26.000, nemam. Ali sad ću imati kad ovo uništim. Uništi, kabum, uništeno i dobili smo brdo para. I čekaj da mi zapalimo čisto ovu ovde travu. Dobijamo, brate, para od ove trave. Nešto malo sporije nego pre, ne znam zašto. Ali daj da ovo prodamo i sad odemo da kupimo ovu veću kantu benzina. Da bi otkućali ovo, moramo da uništimo silos neki. Evo ga silos. Znači ovo čudo ovde moramo da uništimo. Imamo ovde beskonačno benzina što ću ja sad na brzinu da uzmem. Tako. I sada da dotrčim ovde i da uzmem ovo ovde puta dva. I sad ćemo na silos. Šta? Okej, mora mi bude level 4 bacač plamena da bi mogo da uništim silos. To ćemo verovatno u sljedećem klipu, naravno ako vi želite nastavak ovog, ljudi, da isprobamo, da imamo kako će silos mi da uništimo. Ali za sada imamo ovaj bacač plamena, pa ćemo čisto ovo drvo ovdje da uništimo. Imamo puta dva, imali smo beskonačno benzina. Pa ostaće ovo na nekih, da kažemo, 400 HP-a? Manje čak, na nekih 300 i nešto HP-a, okej. Morat ćemo još jednom da dođemo da uništimo ono čudo. Čak da imamo sljedeći bacač plamena. I da li piše uopšte ko je to level? Range flame level 2. Ok, to je 40.000. To ćemo kupiti novi bacač plamena. Pazite ga sad, ovo izgleda baš drugačije. Ovo je stvarno i veće. Da ovo čisto, čekaj, ovo da uništimo. Kabum, čisto onako radi reda, brate, da uništimo. I beskonačno ovdje imamo, brate, da pokupimo ovo beskonačno vatre. Sad možemo bukvalno bilo šta samo da uništimo ovako. Ovo ćemo da uništimo, ovo ćemo da uništimo, ovo ovdje, brate, pošto nam daje puno pepela, nam daje ovo čudo. Pazite ovo, ponovo beskonačno benzina, brate. Ali smo mi na killing spree-u. A, ne možemo da uništimo ovo, treba nam level 3 da možemo da uništavamo automobile. Okej, ni ovo ne mogu da uništim. Koliko da, ima nešto što ja mogu da uništim. Uništio sam tvog burazera. Sorry zbog toga, koliko da, brate. Okej, ja bukvalno palim sve oko mene i pazite ovo. Još jedan beskonačno, brate. Imamo, znači... Aaaa! Palo drvo na mene, brate, ne! Čekaj, moramo ovo da uništimo što brže moguće. Znači, uništavaj prego što nam istekne beskonačno. Znaš što, ne dila damage? Evo ga, dila damage. Čekaj, to. Novi bacač plamena, brate, 61.000, level 3. S tim možemo da uništavamo automobile. Okej, ja sam pro sada, hvala puno, koliko da, bajo. Čekaj, šta je ovo ovde? Zapali ovu kokošku. Okej, da, možemo sad da uništavam. Bukvalno sam urniso ovaj traktor ovde i ima da uništim ovo ovde seno. Najlaganije sam to uništio i sad traktor je ostao još da se uništi, brate. Čekaj, ovo da prodamo sve. Čekaj, imam još bre ovog, kako se ove, pepela kod sebi. Da li mogu kupiti možda veći ovaj čantru? Gori traktor! Ima da uništim ovaj traktor u komade. Bukvalno se ceo traktor sada raspao, ljudi. Uništili smo ga. Znači, urnisali smo ga. Nema više traktora, brate. I ljudi, ja mislim da ću ovdje završim ovu epizodu. Ako vam se svidjela, ako želite možda nastavak ovoga, obavezno bacite like na ovaj klip i sabujte se na kanal ako niste sabani. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja, burazeri, i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozić, vozić!